Ozbiljna tema. Ko su danas patriote, a ko patriote pod navodnicima? Da li može biti patriota onaj ko više voli lidera tuđe države od lidera svoje? Da li komunisti mogu da budu patriote? Mogu, ja kažem, evo, ja sam patriot. A da li se podrazumeva da su antikomunisti, kao Ostojić, obavezno i patriot? Nisam ja, ja sam nekomunista. To je različno, ne znaš zašto. E sad, čekaj da završim. Zato što su svi antikomunisti, bivši komunisti, ja nisam. To ćeš postaviti u emisiji. Da li se danas patriotizam meri odnosom prema Jugoslaviji? Aj sad kažete. I odnosom prema Jugoslaviji, ne samo... Ajde da vidimo šta ti... Da li su patriote oni koji za Jugoslavijom žale ili oni koji su srećni što se ona raspala? Zašto je danas takozvana desnica antizapadna i proputinovska? A isto, isto kao i oni koji se danas smatraju komunistima. Zašto Vučića optužuju da je izdajnik i... čega bi bio izdajnik i koga bi bio izdajnik. Institut za nacionalnu strategiju, Bokan Dragoslav. Pomaže Bog. Bog ti pomogu. I komunista, član SPS-a, Dragoljub Kočović. Bivši komunista. Niste više. Komunistička partija više ne postoji. Poštovanje i dobar dan. Uverenja neka su ostala, ali ja sam član Socijalističke partije od osnivanja i poštujem još za vreme pokojnog Slobodana Miloševića, koja je tu partija ostavila. Kako ti bre ovo najava? Adekvatna. Koliko pitanja? U jednoj najavi. Svećemo sad. Ajde, idemo da krenemo. Ajde, ovo je redimo. Ajde, ko je danas patriota? Ajde, ispravko pre toga. Ajde, izvolite. U emisiju koja je na mom mesto ovde sedeo Čedomir Jovanović, a ovde isti ovaj čovek Kočović koji sad sedi tu, izgovorena je jedna perfidna laž, a možda i neznanje. Vezan za Aleksandra Zeldastanova, hirurga, vođe... A to su bajkeri. Znaš, glavna teza je bila Jovanovićeva da pošto on nije nikakav hirurg, ni lekar, ni to, onda je nadimak hirurg apsolutna asocijacija na koljača, kad se vidite za ovu hirurga. On je sin lekara i po ocu i po majci, maksilofacijalni hirurg, školovani, i brat sestre koji je takođe lekar. On je iz jedne apsolutno lekarske porodice. Pa šta je sporno što ga zovu hirurg? Pa zato što je maksimalno hirurg. Čovjek se time bavi. Pa ne znam, ali u emisiji vašoj niko nije pobio... Milorade, koncentraš se i slušaj. Niko nije pobio Čedine tako duhovite, crnohumorne komentare na račun nekog tipa koga zovu hirurg. A on je stvarno hirurg, a nije koljač. Tako da čisto da ispravimo to. Dobro, evo. Možda je koljač iako je hirurg, je li tako? To je sad nova tema. Ja se zahvaljujem Bokanu na ome. Ja nisam znao, ja sam njega samo jedne prilike odveo na grob Slobodana Miloševića i nisam se bavio njegovim biografijom. Kakve veze ima to s jednom? Sad pričamo o tom čoveku. Pa ja o njemu i govorim. Ja govorim o hirurgu. Da je vodio. Da ja nisam mogao da odgovorim na ovaj način na koji je sada Bokan progovorio, a ni vi niste znali. I čovjek je gledao emisiju i ispravio stvar na pravi način. A ko je danas patriota? Ajde da vidimo. Je li ima patriota i je li ima takozvanih patriota? Je li svi su patriote? Te reči su pripada jednom zastarelom rečniku. Rečnik levica, desnica, patriota, nepatriota, apatri. To je jedan starinski rečnik. Zato što se, evo, pogledaj samo BRICS. BRICS se sastoji od nespojivih elemenata, ideološki, verski, nacionalno, sukobljenih. Tamo imaš Saudijsku Arabiju, imaš Iran, imaš Egipat, imaš Etiopiju, imaš najrazličitije faktore koji su, pa Indija i Kina recimo, koji su zajedno tamo. Zato što danas se čitava priča svela na pravu jednu podelu. Uvek su one ključni trenuci, sudbinski trenuci jedne podele. Kao recimo u vreme Drugog svetskog rata, kad su na jednoj strani bili svi protiv Hitlera, a na drugoj strani svi uz Hitlera protiv svih tih drugih, bez obzira da li je reč o Staljinu, da li je reč o Rooseveltu, Churchillu. To su te sudbonosne podele koje najbolje svedoče o tome da je reč o sudbonosnom trenutku. A to je podela na suvereniste, oni
one koji se bore za suvereno svoje zemlje, da njihova zemlja nije samo jedno malo parčenice, neka pazla u nekom mozaiku koja se pomera kad neko kaže koliko kaže i lomi se pazla, spaja se ili već radi s njom šta god hoće, nego je reč o suverenom odnosu prema teritorijalnom integritetu, prema tom ta famoznom nacionalnom suverenitetu, a ljudska prava kao onaj, ono baš i Bajdenovoj izjavi i koji je kasnije potvrdio i citirao predsjednik Srbije, je upravo ta priča, ona je na trećem mestu u toj njegovoj, u tom njegovom nabrajanju. Znači, ideja integriteta koji oni ističu ne zbog principa, nego zbog Ukrajine. To im je zato služim znači, kao, oni su prač, kao zatezanje pračke. Pa ne, oni govore o suverenitetu ne primenjujući suverenitet zato što im ne odgovara. Ne odgovara kad im ne odgovara. A primenjuju ideje suvereniteta u slučaju Ukrajine kada im odgovara. Ali ja sam pitao za Srbiju, a ne ko je patriota u Americi. Znači, patriota u Srbiji, da prevedem, je suverenista kao i u Mađarskoj. Bez obzira na okolnosti, bez obzira na sve prethodne, recimo, ja znam mnoge protivnike Orbanove koji su sad na njegovoj strani, a bili su mu žestoki protivnici, ideološki, politički, pa čak i biografski protivnici. Posebno onda kada je od Soroša dobio stipendije, pa onda je išao u Oxford, gde je bio na postdiplomskim, na političkim naukama, to je političku filozofiju je bio na postdiplomskom u Oxfordu. On je čovek koji je na kraju sabrao 2+2, jer obično iskustvo je deo priče, ne samo teorija. Kao u slučaju Dodika, kao u slučaju Aleksandra Vučića, to je, imaš neke stavove, pa onda imaš strategiju koja pokušava da te stavove sačuva tamo gde su stavovi opasni po tebe i one koje zastupaš, a da ih guraš samo onda kada ti odgovara i onda na kraju u celoj priči polazi iskustvo. Kada dođe iskustvo, e onda ti reaguješ neki put intuitivno, iskustvom. Znači, ne izbegavaš sukobe onda kada imaš osjećaj da ne treba. Kao ovaj govor. Ovaj govor sada je precizno postavio neku novu među u odnosu naše zemlje prema ideji proaktivne medijacije. Znači, to nije ona, mi smo nesvrstani, baš nas briga, ne uplićemo se i radite dobro svoje stvari, rezumem nego je to se varijanta u kojoj je patriotizam naš u tome da, govoreći o srpskim interesima, ne zaboravimo na interese čovečanstva, na interese regije, na interese mira, na interese svih oni koji podjednako plaču za svojim poginulima, bez obzira s koje strane. Znači, sve to zajedno ide uz ideju nacionalnih interesa kroz državu. Bez države čovek se slupa, ovako lako se slupa. Kao kad bi neko vozio dobar automobil bez kočnica. To su nacionalisti koji ja nazivam šestokolonašima, koji sve znaju o naciji, na pamet pamte, plaču kad govorimo o Mačkovom kamenu, Kajmakčalanu, ali kad reč o srpskoj državi, mršte se isto kao da pred Hrvatom ili pred Turčinom ili pred ne znam kim razgovaramo o srpskoj državi, isto se mršte. Zato nerazumevanjem značaja države, oni često idu kontra čak i onom srpskom nacionalnom interesu za koji se to bože bore. I neko od njih je i trebao da bude preko puta mene danas, da bi se upravo ljudi uverili oko te razlike između nacionalnog nismo pristupa. Mogli da spakujemo. Ali kaj, probos, nije, ali nije to, pa da, nije to jednostavno naći njih sa mnom. Dobro. Da čujemo. Evo, Boka nije izgovorio, ali u suštini na to je mislio. Aktivna miroljubiva koegzistencija bio je jedan od kamena temeljaca komunističke Titove Jugoslavije kada je... Moj prevodilac Ostojić. Pa to si rekao. Slatko, slatko, ba. Samo napred, pa dobro prevodio. Dakle, Bokan, iako nije hteo, nesvesno hvali politiku Titove Jugoslavije koja je upravo takva bila, aktivna miroljubiva koegzistencija, za razliku od neutralnih država, tada Finske, ne znam, Švedske, koje neće da se mešaju. Mi smo se mešali. Jer Vučić nastavlja tim putem. Samo da ti kažem nešto. Ja sam čovjek koji nikad nije voleo Tita. Nije. Ni dan danas. To je lično. Samo malo. Ne lično. Ma nije to važno. Važno je. Ja sam izgubio 12 svojih srodnika zahvaljujući njemu. Josipu Brozu. Ja sam pitao istoričara koji je član Socijalističke partije ko je više pobio Srba, da li Hitler ili Tito. Ili Ranković. Pa to je isto. On je pa to su ta dva koji su bili Srbi, ali su bili zlotvori. Zlotvori, može komunista da bude Srbin? Pa može, kako ne može? Kad on kreće Srbin. Može, evo, moji preci su... Rengenskim pitanjem. Ne, ali moji preci su takvi bili. I dali su glavu svoju, ali nisu nikoga ubili. Jesu. Pa sekretar organizacije u Kraljevu u kući, Kočovića podignuti ustanak.
Ustanak je podignut. Zajedno četnici i partizani su osvojili Kraljevo. Je li bio Bokane ustanak ili početak komunističke revolucije? Ustanak je tada. Mnogo interesantnije pitanje, da li znaš za neobičnu afirmativnu vezu, empatijsku, između komandanata 6. Ličke, 7. Banijske i generala Nedića? Ti palo na pamet neka to. Znači, general Nedić je imao suđenje. Znam da su komunisti bili bliski sa Ljotićevcima, a ne sa Novom Nedićem. Slušaj ovo, nije ovo što reći o komunistima. Reći o sledećem. Tito je hteo da napravi veliko suđenje generalu Nediću. Mnogo žešće i veće nego ovo sa Mihajlovićem. Zato što je Mihajlović imao i svoje pristalice u Francuskoj, Americi, Londonu. A Nedić nije. A što je onda pao kroz prozor? Pa zato što su komandanti nekih proletarskih, tih najudarnijih komunističkih jedinica, bili rešeni da govore u korist generala Nedića, jer im je spasio porodice u Drugom svjetskom ratu od Pavelića i Ustaša i bili su spremni da zbog svojih porodica, da zbog svoje dece, još jedan put u životu pokaže onu ludačku hrabrost koja se zove smrt. Jer svako ko bi svedočio u korist Nedića, on sigurno ne bi lepo prošao, makar bio i potencijalni narodni heroj. Njihova spremnost da brane Nedića je učinjela da Tito reši da likvidira generala upravo zato da se ne bi govorilo o onim dobrim stvarima koje su on zajedno sa Tomom Maksimovićem, koji je došao da vodi taj biro njegov za raseljena lica, koji je spašavao svakodnevno ljude, koji su stalno stupali sa one strane iz pakla Nezavisne države Hrvatske. On im je omogućavao, napravio je dečiji grad, omogućavao njihovo preživljavanje, borio se za njih, žrtvovao se za njih. I to čak i ti visoko rangirani partizani koji nisu bili ideološki komunisti, niko od njih nije bio predratni komunista. Oni su bili ustanici koji su dobili zbog svoje hrabrosti, su dobili te rane činove, to su ono pukovnici generali u 25. i 6. Mnogi su i pobijeni vrlo brzo nakon toga. Oni su bili spremni da se suprotstave Titu, koga su doživljavali kao svog ratnog komandanta, a ne kao ideološkog vođu, što je jako velika razlika. Ratni komandant može da se smeni. Mislim, ratni komandant koliko puta je stradao od svojih vojnika, za razliku ideološkog vođe koji strada od protivnika koji angažuju njegove saradnike. Ajmo u sadašnje vreme. Da li se patriotizam danas meri i odnosom prema Jugoslaviji? Ti kažeš mrzo si Tita, dobro. Nisam ga volao, znaš, sad ću mrzati. Dobro, ali bio si u njegovoj partiji. Pa bio sam. E sad, zanemari Tita, aj pričamo o Jugoslaviji. Jer patriota onaj koji je srećan što se raspala Jugoslavija ili je onaj koji je nesrećan? To je trik pitanja, samo da znaš. Znam da je trik pitanje i radi se o sljedeće stvari. Pa tu Jugoslaviju i ovu i onu prethodnu su stvorili drugi. Nije stvorio srpski narod, nije stvorio Hrvati, Slovenci, nego su je stvorili Englezi, Francuzi i tako dalje, Amerikanci. Tako je, a Moskva je htjela da je razbije. Prema tome, pošto si blizimo... Pa i oni su pogrešili jer su gurnuli srpski narod u tu zajedničku državu. Tu sreće nema. Odgovor na pitanje. Na koje? Je patriot onaj ko se raduje što se raspala Jugoslavija ili je patriot onaj koji je tužan što se raspala Jugoslavija? Ja volim Srbiju samo. I uvek sam volao samo Srbe. I pravo ti kažem, ne znam šta drugi ljudi misle. Nisam pravio anketu kako će... Ali ja ne pitam za drugi, nego za tebe. Evo ja ti kažem. Ja volim Srbiju i smatram da srpska država je i kralj Aleksandar... Dobro je što se raspala. I nikad više da ne bude. Što je trik pitanja? Evo, to je pa trik pitanja. Suviše je banalno, jednostavno. Isledničko pitanje. Ono sugeriše odgovor da ako kažeš po da, ima već prednjen set kontri. Ako kažeš po b, imaš drugi set paket kontri. A odgovorit ću ti samo, da pokušam da odgovorim, da me prekineš. To je Vladimir Vladimirovič Putin, jedan od tvojih omiljenih protivnika, jedan od omiljenih meta, on je odgovorio na tvoje pitanje, u naše ime. Ne pominjuću reći Srbije, ali govoreći je potpuno konceptualno. On je rekao... Raspad Sovjetskog saveza je najveća tragedija 20. veka. On je rekao sledeće. Stvaranje Sovjetskog saveza od strane Lenjina je bila izdaja Rusije. Tako je. I onda... A rasturanje Sovjetskog saveza 90. 91. godine je bila najveća također izdaja Rusije. To je taj odgovor komplikovani. Ista stvar u drugim okolnostima, sa drugim motivima, sa drugim protivnicima, sa drugim
sponzorima i protagonistima ima potpuno različit efekat. Tako i ovde. Oni koji su bili za Jugoslaviju 1918. godine su to bili često i zablude, ove one razlike, nisu iz antisrpstva bili za Jugoslaviju, ali su napravili neviđenu štetu zajedno sa političkom elitom koja je, nažalost, ponela odgovornost stvaranja jedne jezive zemlje koja se raspala posle 6. aprila u par dana, u najsramotnijem porazu u kome su učestvovale srpske oružane snage, makar kao koalicija na snaga. Krivi su za stradanje Srba koji nisu zaštićeni ili pre toga prevedeni i pobijeni su nakon toga i za sve ostalo su krivi. Ali, kada je 1921. godine, kada su Ustaše krenule da završavaju svoj posao ponovnim stvaranjem NDH, onda je ta odbrana te takve kakve, bilo kakve Jugoslavije, sa sve petokrakama na šlemovima, bio način zaštite stanovništva koje je jedino ta vojska JNA mogla da brani u tom trenutku s pomoć nas dobrovoljaca koji smo bili beznačajni brojno i vojno. Mi smo bili značajni zbog unošenja te energije, objašnjavanja ljudima i sve. Znači, ista stvar je bila štetna... U odbrani komunističke ideologije. U odbrani države. U odbrani države. Pa ne, tepeko. I naroda. Ne, naroda. Jer to je pitanje države. To je reč o državi. Nama samima bilo teško sebi da objasnimo dok nismo uveli pojam države. Moj učitelj dugogodišnji, Dragoš Kalejić, je imao stvar ko koje se stalno svađao sa mnom. Ja nikad nisam razumeo priču o državi, jer za mene priča o državi bila fora. Kao pričaš o državi da bi podržao vlast. Ili pričaš o državi da bi tajna policija odradila svoje, ili da bi slobodne duhove uništio. To ti je priča o državi. Međutim, postoji jedna drugi deo priča o državi koga smo se uverili ovih godina svih, da praktično bez države nemaš ničega. Pogledaj Kurde. Ne postoje. Pogledaj Jermene ovdje ili onde. Pogledaj Sirice, pogledaj sve moguće Iračane, u trenucima. Pogledaj recimo kako su Iranci jači od Iračana. A to su dve varijante, moćne zemlje, moćne vojske, moćne do skoro. Ali to je priča sa državom ili bez države. Država je ovdje bila pitanje. U 1918. je rušena država stvaranjem Jugoslavije, to je bio državni udar koji je uništena Kraljevina Srbija, a 1991. je opet rušena država rušenjem te i takve Jugoslavije koja je imala neku vezu sa Srbima od strane antisrpske Tuđmanove Hrvatske. Znači, kontekst daje mogućnost odgovora. To je kao kad bi neko rekao, da li su visoki plavi muškarci silovatelji ili nisu? Onda žena koja kaže, pa znaš šta, mene je jedan napadao, a moj muž koji me najviše volio je također visoki plavi muškarci, pa ne znam kako ti odgovorim na pitanje o visokim plavim muškarcima, tako i pojednostavljeno postavljeno. Eto, to je u stvari odgovor. Čekaj, mogu jedno nešto pitati? Mislim da su zadovoljni gledalci. Stani malo. Ti nisi zadovoljni. On nikad nije zadovoljni. Nego samo sam teo Kočovića, znači, vidiš, Bokan kaže da je, kako je to Putin lepo rekao. Nemoj da ga prevodiš, nego samo... Voli to. Izdaje što se pravio Sovjetski savez, izdaje što se raspao Sovjetski savez. Izdaje što se formirala Jugoslavija, izdaje što se raspao. Tako, bravo, bravo. A ti, jel tako, sam te lepo? A ti kažeš da si srećan što se raspala, znači ti si izdajnik. Isto ko Mesić. Tako ispada. Kočović, moram, imam jedno pitanje. Pa gde njega nađe, brate mili? Gde njega nađe? Pa, a mi koji mrzimo kralja Aleksandra i Tita, to je svi, što je napravio Jugoslaviju, a kažemo, sram ga bilo Mesić rasturio Jugoslaviju. Pa naravno da ga sram bilo. Pa valjda, treba da smo zahvalni. Ne sve što je rasturio Jugoslaviju. Ma protero je pola miliona Srba. A vi koji ste protiv, koji ste srećni što se raspala Jugoslavija, valjda treba da slavite Mesića. Ti srećan što je on proterao 500.000 Srba iz Hrvatske. Jesi ti zbog toga srećan? Svakako da nisam. Jesi srećan što su Slovenci ubili 50... Pitam, ja sam novinar koji postavlja pitanja, ne iznosim svoje mišljenja. Evo slična stvar, kao Srbije i Crna Gora. Vrlo slična stvar. Kada je Crna Gora odvojena od Srbije, pojavilo se dvojako osjećanje kod svih nas Srba. S jedne strane, shvatili smo da smo oslabljeni. Shvatili smo da je Srbija izgubila makar posredan izlaz na more. Shvatili smo da je to početak stvaranja antisrpskog stanovništva od onog koji je bilo relativno nezainteresovan za politiku i tako. To smo sve shvatili. I shvatili smo da je reč o tragediji. A s druge strane, nismo mogli da u sebi ne pobedimo radosno osjećanje da smo konačno Srbija. Da mogu da vičem, živela Srbija, srpska vojska, ne mogu da Srbija i Crnogora i Hercegovina. Ali se sjećaš kad je neko iz DSS-a rekao i kad se ocepi Crnogora, ono što ostane zvaće se Jugoslavije. Se sjećaš? DSS nisam pratio tako pažljivo kao ti, ali mogu da kažem sljedeće. Da često su osjećanja složena stvar.
mi neki put nekog volimo, a svađamo se sa njim. A opet s nekim se ne svađamo, a ne volimo ga, znaš. Tako da nisu stvari jednostavne. Tvoje pitanja nekako stvar pojednostavljuju na način, pa zato zovem islednički, kaži da ili ne. Tako je. Ja sam, tako pa ja, kad su me saslušavali, 91. druge godine, kad su me saslušavali razni ja iz tajnih službi, oni me nešto pitaju, ja krenem da objašnjam, ne, stani, potvrdi ili odrekni, jesi bio, nisi bio. Ja kažem, pa ja jesam, ali u tam, ne, pa ne, taj sve, ljutnja ne, na objašnjenje. Ne, sve si lepo objasnio. Ne, Bokane, sve si lepo. Ono što, citiramo Putina. Sovjetski savez nije trebao da se formira, nije. A tragedija je što se raspao. To si rekao već formirano, še je rekao već formirano. Ajde, evo tebi malo, Koču, da ti dam krug. Ajde, daj mi jedan krug, ajde, dođe do očija pita mog druga Kočovića. Evo ovako. Zora, ajmo po kafe donesu. Ne, što niste ponovili kafe? Pa ne, pa nisu nam dali. Kuće, pusti da Zora donesu. Ajde, pusti neka... Nekada su izdajnici srpskog ovog... naroda bili oni koji su bili takozvani prozapadni elementi. Nikako pro-Rusi. Ja znam da su bili izdajnici koji su bili za Staljina. Pa ja sam pokao, ja sam rekao ti ne pokao. A ljudi moji. A kad su to bili prozapadni? Koliko je danas takvih ljudi Kočović u Srbiji? Koji su prozapadni i koji su izdajnici? Da, da. Pa Boga mi ih ima. Nema ih mnogo, ali su glasni. I zahvaljujući nekim mojim prijateljima kao Ostojići, što je, oni im dozvoljavaju da budu još glasniji. Inače, evo, Vuk Drašković, pa onakve gluposti, kakav je on skoro izgovorio, pa ja se stidim što je on Srbin. Rode moj mili, pa ono je strašno. Ja mislim da je on za jednu ozbiljnu hospitalizaciju. Tako nešto reći. Stani Kočoviću, samo dve stvari. Nemoj da vređaš neko ko nije u emisiji. Pod jedan i pod dva. Da li ste vaš dvojica svesni? Ja mislim da je Bokan svestan. Vi napadate politiku našeg mudrog rukovodstva. Koje je politika? Ajde. Čekaj. Je politika. Strateški cilj Srbije je članstvo u Evropskoj uniji. A... to znači prozapadna Srbija je strateški cilj. To nije zaključak. Oni kažu da prozapadni su izdajnici. I dva, taj Vuk Drašković i njegova partija je u koaliciji sa najjačom partijom u Srbiji, SNS-om. Vas dvojica ste sada počeli da udarate po Vučiću i SNS-u kao što to rade. Kao što to rade. Kao što to rade. Ono što Bokan zove šesta kolona, a to su sajtovi koje finansiraju razne ruske službe. Kremaljska opozicija. I kremaljska opozicija. Koja? Daj mi reci jednu. Osim ovog Sputnika, koji ima jednu emisiju koja je na Happy. Ne postoji ništa više. Pa neću da ih reklamiram, veruj mi da... Nemoj da pominjemo druge televizije, ne. Evo imam... Ne, bre, televizije, bre, sajtovi, kakvi televizije. A to ti pomenuo je Happy. A ima i televizije. Evo, jesi ti nekad bio na aktuelnostima, ono što uređuje... To si ga već pitao prošli put kad je bio nama gost. U aktuelnostima sam bio i stvar je u tome da... promenjene su okolnosti, ja kažem, da nisu promenjene okolnosti, sve je bilo drugačije. To zapadni, prozapadni. Zašto proruski, proputinovi elementi Vučića optužuju da je izdajnik? Pazi, proruski elementi su jedno, šesta kolona. A takozvani proputinovski elementi su drugo. Znači, onaj koji ističe stranog državnika, kao onom tvom pitanju na početku, iznad svoje države, on već je na putu pada u potencijalnu izdaju. Nije to baš tako jednostavno. Dobro. To je velika opasnost. To je veliko iskušenje. Ide putem izdaje. Veliko iskušenje. Kao oni što su... Nije ideja u tome da mi zamenimo... Što su više volili Staljina nego Tita. Da mi zamenimo... Pa završili tamo da ih je Tito poslao. Ali razlika je što Tito bio antisrbin. Nije bio Srbin, ni biološki, ni ideološki, ni konceptno, ni bilo koji drugi način. Tako da je veliko pitanje da li je za nas bio bolji Staljin ili Tito u tom trenutku. To je novo pitanje. A drugo, Staljin je koristio... A ništa država. Ne, izvini. Suverenitet i to. Nezavisna politika. Tito je 100% koristio kao barjak ispred sebe Staljina. Reč Staljin imalo značenje Svetog Grala, imalo značenje puta u spasenje, istine, antihitlerovske. Tako da to sa Titom, taj ko je odbacio Tita, a bio u Staljina, on je samo do kraja ideološki bio na putu zbog koga je ubijao druge i bio ubijan na tom. Oni koji su stali uz Tita, oni su rekli sledeće. A nije bio peta kolona tada? Oni su, sačekaj,
Oni koji su ostali u Tita 48, oni su rekli baš me briga za ideje, baš me briga za prosutu krv, baš me briga za moje drugove, baš me briga za bilo šta, mene je briga samo za vile na Dedinju i za moj položaj i da moja deca što bolje žive i ostaću u Tita šta god on rekao. Znači, postali su sluge, imao si komuniste, a onda si dobio sluge. To je ogromna razlika, tako ne može poređati sa ovom situacijom sada. Ovde imamo Srbina na čelu Srbije, Srbina koji proslavlja, obeležava dan zastave, naše heroje, prema generalu Lazareviću nema odnos kao prema osuđenom Hagu, vojska naša ima slavu svoju, vojska Srbije je već srpska vojska, bez obzira na to šta je bilo, mi se naoružavamo, borimo se, odnos Zapada prema Vučiću najbolje govori o tome koliko je on Srbin. I sad, mi sad da gazimo njega, u ime bilo koga je izdaja. Zašto? Nije stvar o tome... Ali to rade oni koji kažu da su patriote. Ne, pazi, ti može sebe kaže da si žena, recimo. Ja ti neću poverovati. Mislim, vidim te. Neću. Tako da to što ako kaže da se nađe. A, znači, oni nisu... Pa zato sam pravio ovu televiziju. Ama čekaj, dobro, ajde, nemoj da se šalimo. Ti kažeš, nisu oni patriote, iako za sebe to kažu. Ne, pazi, kogod nema ideju države u 21. veku, znači u 20. veku, ideja države je bila onako... razlomljena. Nije bila ideja države, bila ideja politike, ljudskih prava. Recimo, ljudska prava su bila na prvom mestu i svi disidenti u Srbiji, ali i u celoj Jugoslaviji, u Češkoj, Poljskoj, Mađarskoj, Rusiji, svi ti disidenti, oni su bili borci za slobodu i za ljudska prava protiv diktature. Ali, suvremenom, ti disidenti, deo njih je postao antiruski, deo njih je postao protiv ruske države, bilo kakve, ne države onih smešnih, ne znam, funkcionera iz CK. Pa i 91. je mnogo njih bilo protiv te države. Što Srba, što Hrvata, što Slovenaca. Bili smo protiv jugoslovenske države zajedno sa Hrvatima, ali smo bili za naš narod koji je imao zaštitu u okvirima te države. Ja pričam o državi. Pusti sad narod. Kao da kažeš ovako, izvini sam. Glorifikuješ državu, potem počne pričaš o narodu. Drži se države. Zamisli je ružna zgrada u kojoj žive ljudi koji nemaju oružje da se brane, a napada ih neka sila. I sad ti kažeš ovako, pa nećete valjda... da budete na strani te ružne zgrade, pa ne, neću biti, ta ružna zgrada, to ti je SFRJ, ružna zgrada. A ljudi koji žive u njoj, to su oni koji će biti proterani 91. prvo iz gradova, 95. iz sela i bit će napravljen genocid na njima, to je naš narod unutra. Braneći tu ružnu zgradu, JNA, tačno državu, mi smo zbog državnog razloga, ne zbog razloga ideološkog, nacionalnog, nekog drugog, kulturološkog, ne, nego braneći tu državu kao nastrešnicu. Znaš, pazi, Oluja je i mi se skupili pod nastrešnicu. Kako smo je branili kad je Sloba rekao Kučanu može Slovenija da ide? A ne, to je pričao Slobi Miloševiću. Ja govorim o tome kakav je bio naš odnos. Pitaš kakav je bio naš odnos. Ja nisam bio u toj stranci. A, misliš na sebe? Bio zatvoren. Pa ne, mislim, ja sam bio zatvoran zato što sam se borio za tu državu isključio kao zaštitnicu srpskog naroda, a ne kao manipulatora srpskim narodom ili zavađivača određenih delova partija toga. A što si podržavao Miloševića koji je rušio tu državu? Ja sam znao da taj haos... U kojoj su svi Srbi živjeli. Da haos 90. godina pravi Jovica Stanišić. Tajna policija koja je radila, CIA je pravila haos. Ona je mene proganjala, ona me je hapsila. Kakav Milošević, veze nema on sa tim. Ali nemoj toliko ličan da budeš. To je ta razlika. Ljudi, recimo, kad ne shvate, ja kažem, Stanišićev režim, Stanišićeva vlast, Stanišićeve 90. Znaš koji je njegov nadimak bio? Ledeni. Kada dobiješ nadimak Ledeni? Kad sam već pričao o nadimku Hirurg. Hirurg koji je lekar, a ovaj Ledeni nije vlasnik fabrike frižidera. Tačije. Nije vlasnik frižidera. Tačije. Kao zmija. Zmija. Ta Ledeni. On je Ledeni bio baš po tome što nije imao obzira prema bilo čemu što mu je stalo na putu. On je ovako samo gazio iz tebe. Ali si svestan da je tada on bio protiv tebe? Pa ne, mi se nismo poznavali. Ne, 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 on i njegova partija i njegova ideologija. Ali Milošević je bio... Milošević je bio... Za tebe on bio... Milošević je bio zarobljeni. Milošević je bio... Pa pola moje familije. Milošević je bio talac Stanišića. Tako je. Prvo time što ga ovaj naveo da ga on... da mu on veruje. Jer to je, znaš, ona čuvena fora, kad imaš dvostrukog agenta, ona druga strana, da neke važne podatke on proturi, da bi ti poverao u njega da je on tvoj.
Tako je CIA uspela da Stanišić dobije poverenje Miloševićeva. Kad je dobio poverenje, tog trenutka čovjek koji nije radio fizičko, čovjek koji nije imao ulično iskustvo, čovjek koji nije umao mangupski da odgovori, čovjek koji je mislio, recimo ti da ga pitaš da li je to ili nije, on bi rekao jeste ili nije, on ne bi rekao daj, stani polako, Ostojić. Takav čovjek lako pada u naručje jedne đavolje inteligencije, poput Stanišićeve inteligencije. I onda je godinama veslao njegovu priču, a on je nas uništavao. Išao na slavu ljudima, Stanišić, koji će rušiti Miloševića, a neke druge koji su ga branili, uprkos tome što su bili njegovi zatočenici, je hapsio, pravio cirkus. Vratimo se sadašnje vreme. Jeli, priznaj. Šta god gledao? Jel ti Boka bio ono Ljotićevac, četnik? Kako ti to mene pitaš? Jel ti znaš da je pola moje familije bili u narodnoj vojsci? O čemu ti pričaš? Znam u kojoj si partiji bio i znam šta je Miloradova televizija pričala u to vreme o Bokanu. Nemoj da se šalimo. Nisam bio prisutan. Nije on znao, pa nije on znao za mene. Nije ništa prisutan. Oni su me blokirali. Nije ga ni bilo. Samo ga nije bilo. Pa znao da ga nije bilo. Pa nisam postao, samo su me slonili. Pa bio si izdajnik, bre. Pa ne, zakopali su me u rupu. Nikad to nije rečeno. Zakopali su me u rupu. To nikad nije rečeno. Ti govoriš samo o sebi lično. Ja govorim o Šešelju i o Mirku Joviću i svima vama. Vi ste za komuniste, vi ste za komuniste, niste bili patriote, nego ste bili izdajnici. Oni su bili patriote. Bili smo ekstremisti. Ajmo precizno reći. Prvo, izvinite, nikad niko. A je ekstremista neki kompliment? Možda je teža reći, ali govorimo precizno. Niko nije rekao ni za Šešelja, ni za njega, ni za bilo koga od tih ljudi koji su otišli da brane srpski narod, šampione, treba stisnuti petlju, uzeti pušku i otići tamo da se boriš. Ne pričamo o tome, nego pričamo o njima kao antikomunistima. O tome pričamo. Svaki ima pravo da bude ono što hoće. O, da ste. Pa jeste. Ali nama nije bio prioritet rušenje komunizma, već dizanje srpstva. Pazi, sve što je smetalo dizanju srpstva, mi smo bili protiv toga. Šta god da je u pitanju. I zapadni ljudi, i ljudi koji su bili zadojeni komunizmom, oni su nam smetali kada nam brane da mi uzdižemo srpstvo, da vraćamo crkvu na njeno mesto, da govorimo o zločinima nad Srbima. Oni koji su imali petokraku na šlemu su zajedno s nama ratovali. Nismo imali problem sa simbolima. Mi smo imali problem sa onim zadriglima ljudima koji su iz svojih, neko iz ustaških, bilo je ljudi koji su bili u Jugoslovenskoj vojsci 1991. koji su bili tu da pucaju po Hrvatima, jer su bili muslimanski nacionalisti, pa 92. su prešli na stranu muslimana. Ali ti sve pričaš iz svoga. On kaže, mi nismo imali problem s ovima sa petokrekama. Ček, ček, ček. Ali vi sa petokrekama ste imali problem. Oni su bili marginalci. A jesu oni imali problem sa kokardom? Jesu. Pa ja predlažem da jedna emisija samo bude Ostojić i da priča cijelu emisiju. Pa odgovarajte mi na pitanje. Ne, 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 ne mogu da ti odgovori kako ti hoćeš, nego kako ja mislim. U tome je samo problem. Ja te pitam, je li bio ekstremista tada? Pusti ga neka. Ma kakav ekstremista? Čovjek je uzeo pušku i otišao da se bori, bre. Pa to je za poštovanje. Pa koliko je u staroj Jugoslaviji ljudi otišao da se bori na Kosovo i u staroj Srbiji. Pa je li on sam kaže da ste ga zvali ekstremistom i proglasili ekstremistom? Možda ga je neko i rekao. Pa mediji koji su oni kontrolisali. Sad ti je ovde parkirao vremeplov ovde u ovoj studiju. I kad bi u taj vremeplov stavio Baki Anđelkovića, Kočović, nije važno, razne ljude, Šajinovića, koji su mene upoznali umeđu vremenu sad, konkretno, jedan kad drugo. I vratili ih, izvini, i vratili ih u 1991. godinu. I vratili kod Miloševića, kod Stanišića. Pitanje je šta bi oni govorili o meni iz ove perspektive, ovog iskustva, da ih vratiš tamo. I to je to. Što oni tad nisu znali za mene. Gde sam ja bio tu? Baki je bio negde u nekom svom svetu. Ali ne pričaj toliko o sebi. Ja govorim o ljudima koji su tada bili antikomunisti. Dobro, da se vratimo da... Proglašavajući se za patriote Srbe, samo proglašavajući se, kao što sada neki kažu da su patriote, a nose Putina na grudi. Mogu li ja da te pitam? Samo nešto je do tebi. Nemo ja da progovorimo. Šta je razlika između cara Lazara i Slobodana Miloševića? Ko je imao jaču vojsku protiv sebe? Da li car Lazar ili Slobodan Milošević? Ajme ti to reci, ti govoriš, ne voliš Slobodana. Skoro da nema razlike između cara Lazara i Zelenskog. Da, to za tebe. Pa Zelenskog. Ali za srpski narod to nije tako. Ko je udario na Lazara? Velika vojska. Ko je udario na Zelenskog? Velika vojska. A on je pobio tamo, šta je radio sa ovim u Donjecku i Luganskom? Ne, ne, ne. A šta je bilo sa tim narodom? 10 godina ih je ubio. Dobro.
Tako je. Hoću samo pokrat da bi... Šta je bilo sa Albancima na Kosovo, to piše. Ostaću, nemoj. Jednom sam treo da napušim, nemoj, pusti me da pitam. A koliko su oni ubili Srba, ti isti Albanci? Dobro, ajde. Koliko su ubili... Ajde se vratimo na temu, ko je danas patriota. Da li su danas izdajnici ili patriote? Gospodine Bokan i gospodine Kočoviću. Preda ste vi moji drugari, ja persiram uvek gostima. Znači, da li su izdajnici i patriote oni koji smatraju da će Rusija pobediti Ukrajinu i koji su protiv uvođenja sankcija Rusiji? Jesu oni izdajnici ili patriote? Direktno pitanje. A ne ti da odmah, ne mogu da daš odgovor. Ne dajem, pa visi mene pitao. Ali prevedi pitanje njegovo, pošto ti si... Pa ne, on mora da ga prevede i tako da. Šta tebi interesuje? Što treba da vam prevodi? Pa pitao vas i jasno. Komrako pita, a on onda okrene odgovor. Da bi čuo željeni odgovor. Pa nemojte me uvlačiti, neću da prevodim. Evo, slušam. Zašto? Izvolite, Boga, da čujemo. Ne. Evo, Kočo. Ja nisam razumio šta si ti hteo da kažeš na ovaj način. Ona me smeta, upada u reč. Pitam oni koji danas podržavaju i kažu da će Rusija pobediti Ukrajinu. Pobedit će, evo ja smatram da će da pobediti. Koji kažu da će Rusija pobediti Ukrajinu. I oni koji danas kažu... Ma ne Ukrajinu, ona fašizam pobeđuje. I koji kažu da su protiv uvođenja sankcija Rusiji. I ja sam protiv uvođenja sankcija. Na čemu naš predsednik istrajava. A da li su oni patriote ili su izdajnici? Čekaj. Kako ko? A evo kontra samo. Ima jedna stvar. Kad su to nas Rusi ubijali? A kad nas nisu ubijali ovi sa zapada? Lepo te pitao. A što mu ne odgovoriš na pitanje? Šta da mu odgovorim? Evo, ja ću da... Ja mogu da ponovim? Oni koji navijaju za Putina da završi taj rat i da okupira Ukrajinu i da Srbija ne uvede sankcije, jesu li oni patriote? Govorimo ljudima u Srbiji. Pa to je bila Rusija. Ili peta kolona. Nemoj da izvrćeš pitanje. Izvrćeš pitanje. Pa to te je pitao. Ma nije me to pitao. Hoću, evo drugačije, da te približim još drugačije da pitam. Da li je danas normalno da se sramote i da se šikaniraju ljudi iz različitih razloga koji... iz različitih razloga nacionalnih, ljudskih, političkih, vole Rusiju? Da li je to danas normalno? A to se u Srbiji radi. Je li tako, Bokane? Nijako. Pazi, ako s moje strane ovako da kažem. Ja mislim da ljudi koji su nošeni mržnjom na bilo koju stranu su već na pogrešnoj strani. Kogod je u pitanju. Dobro. Zato je stav predsednika Srbije to vrlo interesantan stav. To nije stav bez stava. Nego to je stav koji pledira na to da ne budemo nošeni mržnjom. Jer ako smo nošeni mržnjom, mi smo unapred gubitnici, bez obzira ko pobedio, ko izgubio. I kad je reč o regionalnim stvarima, kad je reč o Sarajevu, Bašaršiji, o Zagrebu, Prištini, Tirani, ako smo nošeni mržnjom, mi smo trenirali, ja sam judo trenirao, on je trenirao karate. Tu jedna stvar koju učiš, koliko sad uspeš da je naučiš, to je da racionalno pokušaš da pobediš u ime svoje ekipe. Pobeđuješ. A nema sad ja tu da mrzim nekog ili ne mrzim. Može onda se klanje preda mnom, ja pred njim se klanjamo, ali imam cilj da ga pobedim. Nemam cilj da se dokažem. Nemam cilj da kad ga pobedim stavim kao Tarzan nogu na njega i da kažem tome. Ima veze. Dakle, oni koji su za Rusiju, nošeni mržnjom prema Ukrajini, nošeni mržnjom prema nedovoljno proruskom stavu predsednika Srbije po njihovom mišljenju, su ljudi koji su ušli ispod zone normalnog. Ušli su u zonu mržnje. Oni su pogrešili. Oni koji su za Ukrajinu i mrze Rusiju, ne brane se, nego mrze Rusiju, a istovremeno smeta im predsednik Srbije što nije dovoljno po njima antiruski, oni su isto ispod nivoa normalnog, oni su u dubokoj zoni. Tako da bi ja više spojio mrzitelje jedne i mrzitelje s druge strane koji svom kolu jedni i drugi mrze srpsku državu. Jedni mrze srpsku državu što pokušava da bude neutralna, a ne proruska, a drugi mrze srpsku državu što pokušava da bude neutralna, a ne proukrajinska. To su dve grupe ljudi koji kao navijači. Oni su navijači. Oni su navijači. Kad bi njih pitao, a gde je Srbija u vašoj priči? Pošto oni govore o rusko-ukrajinskom sukobu, ali ne sa srpska stanovišta. Ima jedan divan vic o jevrijima, fantastičan, kad je izbio Etna je nešto krenula, Vulkan Etna je krenula, i ovaj jedan jevrijin kaže drugom jevrijinu, jesi čuo ono krenula Etna, erupcija, a ovaj drugi kaže rečenicu, nezaboravnu rečenicu, je li to dobro ili loše za nas jevre?
Kad bi mi počeli da razmišljamo na taj način, je li to dobro ili loše za nas Srbe, čini mi se da bismo došli do mnogo boljih rešenja i onda bi umeli da razumemo strateški potez. Čovek nošen strašću je pacer, naivac, Pinokio, som. I onda on, recimo, kao kad igra šah, paceri kažu, ne, nemoj to, jao, izgubit ćeš figuru. A onda kad pobedi taj što je žrtvovao figuru, onda oni ćute i kao, ali se nikad ne opamete. Tako isto i ovde. Ljudi koji ne shvataju smisao strategije, smisao da naš predsednik neki put baca verbalne koske jednima, drugima, trećima, da bi prošao kraj mitoloških čudovišta i kroz Minsko polje, da bismo mi izveli srpsku državu i srpski narod, on često ima probleme, izvini, sa jednima i drugima koji urlaju sa obe strane Minskog polja. Ja postavljam sledeće pitanje. Naša država, država... Misliš na Srbiju, naravno. Da. Za svaki slučaj, da znam. Naravno, država je osudila rusku agresiju. Dobro. Nije uvela sankcije. Tako je. To je politika države. Tako je. Nju sprovode oni koji dobiju mandat. Tako je, na izborima. Tako je, sada je to Vučić, njegova bivša partija koja ima najviše poslanika. Pošto ja podržavam to, da li sam ja patriota, a svi oni koji to ne podržavaju i navijaju za Rusiju, u suštini su peta kolona, jer ako navijaš za Rusiju, ti si sigurno onda navijao i za NATO, pošto navijaš za agresora. Dobro, on je dao odgovor. Reci, ok, razumeli smo. On je pitao, odgovorio, ok. Ovo se slažem s tobom. Ko navija za Rusiju, to je isto kao da navija za NATO. I on ne može biti patriota. Pa malo različno, znaš, i Lucifer... I onda ti ne možeš biti patriota. Ne, ja podržavam državnu politiku. Ostojiću, i Lucifer i Sveti Arhanjel Mihajlo imaju krila. Bio sam protiv... I lete nebo. Bombardovanja NATO-a. Jesu isto? Srbije... Ma mani me se tih... A što? Pa ne, sad čekaj. Zašto ne kažeš agresije? Pa ne, pazi. Kažeš NATO bombardovanja. Imamo dva arhangela, Božja anđela, Lucifera, koji je na jedan način delovao... To je Putin, pretpostavljam, Lucifer. To će naši gledalce da kažu. I NATO i Putin. Naši gledalce da kažu ko je tu, na kojoj strani je Lucifer. Pa pazi, oni imaju naslikanog Lucifera na telu. Imaju, i ovde imaju crteže Lucifera. Pa gledali smo, bre, ljude iz desnog sektora, iz Azova. A šta ima osnivač Wagnera na vratu? Dva SS. I šta sad? Pa jasno je da je SS-ovac i da je nacista. I jasno je. Pa šta ti je? Nacional boljševizam. Kakav bi to bio sudija na Haškom sudu? Pusti me sad to, bre, da se vratim. Ja mislim da bi svi Srbi dobili po 40 godina ili smrt. Ne, nije on tako strašan, ovako privatno. On samo pred kamerama. Ne, znači ti navijaš... Kao čovjek je... Ti navijaš da pobedi Putin, protiv si državne politike i sebe smatraš patriotom. Kako sam protiv državne politike? Kako sam ja protiv državne politike? Pa državna politika je osudila agresiju zajedno sa 140 zemalja sveta. Pa šta? Pa šta je tu problem? Ona nije, a ona je... Ali je li neko objasnio koliko je ruske dece pobijeno? Pa ne, ona je osudila, ima i uzroci agresije. Uzroci agresije, postoji to. Ali ti, a ne, pazi, kada ti osuđuješ agresiju, izvini, ti možeš da osudiš agresiju sa mržnjom. Ajde da kažemo da nema tu mržnje. Nema mržnje. Okej, nema, sam kod tebe, ali ajde, nema mržnje. Nema mržnje, okej, nema ničeg. Nema ni prema NATO mržnje, nego osuda agresije. Prema NATO nema mržnje, sigurno. Pa čekaj. Kada neko osuđuje te ugrožavanje teritorijalno. Vežbamo s njima, što bi bilo mržnja. Neće ovdje da vežbamo s njima. Evo, vežbali su Jermeni, pa Srbija nisu zaštitili. Vežbali su i oni na dama. Kada Srbija optužuje rušenje teritorijalnog integriteta, ona time brani jedan princip. Dobro. A boli je srce. To je ono što ti ne shvataš. A kako onda navija? Sačekaj, to je ono što ti ne shvataš. A mi nismo država. Ja nisam ministar spoljnih poslova. Ja sam na strani Rusije i na strani Srbije i na strani politike Aleksandra Vučića, spoljne politike Aleksandra Vučića. I to je sve logično, jer sam ja, Dragoslav Bokan, ličnost, kao što u romanu, na 25. A ti si čovek robot, mašina, koji ide svojim putem i na prvoj strani, trećoj strani, 19. strani, ti isto govoriš, isto se hodaš, nije... Ovo, mi smo osudili rušenje teritorijalnog integriteta. Ali kao, oni su ubijali decu. Mi smo osudili rušenje teritorijalnog integriteta. To bi sad zvuči kao da je robot onaj. Oni koji navijaju za Rusiju, koji nose Putina i ne stide se toga. Što bi se stideli? Pa ja mislim da... Što bi se stideli? Imam ja jednu majicu s Putinom samo. Nisam je donao ovdje. Imam i ja. Pa da, i šta sad?
I sad ćemo sad... Dakle, patriota u principu treba više da voli Putina nego Vučića. Ne, ne, ne. Srpska država je srpska država. To ti kažeš. To što različite teme. Kako? To ti kažeš. Znači, čovjek koji voli Rolling Stonese, da li on treba da voli više Rolling Stonese ili... Više voliš NATO nego Vučića. Ne razumem. A ja... Volim i Putina, volim Vučića. Ma ne, on koristi reč ljubav. On, u racionalno pitanje, terajući nas da odgovaramo, hiperracionalno koristi jedno iracionalno i glagol. To znači da više voliš. Koga ja volim? Ja volim moju decu, bre čovječe. Pusti me sa ljubavom. Ne govorim ja to, ali ako ga nosiš na grudima, znači da ima... Ja prvo poštujem ga i prkosim ljudima poput tebe. Nacionalna manjina u Vojvodini, Mađarska, da nosi Orbana, svi da nose, mi ćemo da kažemo, to je izraz patriotizma. Nose Putin, nose Putin, nose Putin. A što da ne nose Orbana svoj predsjednik? E, sam je stao. Znači, svi možemo. Sam je stao na svoju... I Bajdena da nose. Amerikanci nek nosi Bajdena. Ma on je sam stao na svoju minu. Mađari nose Putina na majici. Da, da, da. Čemo dalje? Govorim Mađari u Srbiji. I Mađari, Orbanovski Mađari. Imaš neorbanovske Mađari, koji su oni odranije Mađari. Vi očigledno imate malo drugačije mišljenje o patriotizmu nego ja. Koji brinu o svojim Zakarpatiju. Ima tamo mnogo Mađara. Imamo još minut. Dobro, dobro, dobro. Ajmo da, ne, ne, ajmo za taj minut, pošto je tema profil patriote, dajte nam profil patriote. Kratko. Onaj ko nosi Putina na... Ma nisam tebe pitao, čoveče, daj jednom da završimo emisiju kako treba i da ne uđemo u centru. Profil patriote, molim se. Kogod brani srpsku državu, kogod brani srpsku državu u ovom trenutku, bez obzira na pogrešne ili prave razloge i bez obzira na njegove emocije, njegovu političku biografiju, on je patriot. Isto mislim, onaj koji brani Srbiju i koji se bori za Srbiju i koji je spreman da pogine za Srbiju, ta je patriota. I bojim se samo da ćemo jednog dana morati, kao što su nekad ušli na Kosovo general Janković i ostali, da oslobodimo Kosovo, inače je srpsko, to je srpska država. Moramo da završamo. Samo da čestitam Kočoviću na njegovom trudu oko obnavljanja rodne kuće Vojvode Vuka i na izgradnji crkava, tako ako su to levičari i komunisti ti što obnavljaju crkve i obnavljaju spomenike i svojim parama Vojvodi Vuku, onda nemam ništa protiv takvih levičara. Hvala vam ljudi puno, hvala vam puno na razgovoru,